dobrodošli u drugu epizodu podcasta Mame kod Lane. Sa mnom je danas jedna mlada mama, ona je i domaćica, ona je businesswoman, ona je šetačica pasa, ona je ljubavnica, ona je influencerica, ona je stilistica, ona je Paola Sikirić. Dobrodošla. Šta kažeš, ta najava, to je bio jedan tvoj post prije par mjeseci. Da, i onda sam ti ja to, to mi je bilo, ovo ću iskoristiti za najavu. Malo sam možda modificirala, ali pogledaj si malo po feedu. Hvala ti na ovoj baš izuzetnoj najavi. Nisam možda baš domaćica do te mjere, ali dobro, nisam naglasila kuharica. Da. A koliko znam, ne kuhaš. Ne. Pa onda mislim. Glupo da kažem, sa mnom je mlada mama, sa mnom je nije kuharica. Nisam još stilist, biću, ali volim što si to tako sve najavila. Da li si mislila, molim, da jedna mama može imati toliko uloga ili da mora imati toliko uloga, jer inače valjda nastao kolaps u svemiru? Pa sad kad si to sve izgovorila na glas i kao da jesam i ovo sam, i onda sam shvatila zapravo koliko uloga imam, nisam samo mama, najteža mi je uloga mame, ali... A valjda se to podrazumijeva, jednom kad rodiš dođe sve to sa porodom, s djetetom. Da, jel da? Da. Mislim da možda čak ne, kao, imaš i prije te hrpu tih uloga, imaš. Ali ne razmišljaš o njima na taj način dok ne postaneš mama i onda to postane jedna velika glavna uloga. Pa zapravo sve ove uloge od prije koje si imao postanu toliko nebitne i postanu toliko zapravo... ono, nemaš vremena za njih i onda ih tek možda počneš primjećivati, jer kao ta uloga mame, kao ajmo sad sve ovo sa strane i sad će biti mama. Ajmo se vratiti u period prije nego što si bila mala mama. Kako je bilo tvoje djetinjstvo? Čekaj, ja se pravim sjetiti. Ja sam svoje djetinjstvo potisnula. Moji su roditelji rastavljeni i zapravo sam stvarno dio svog djetinjstva dosta potisnula, ali sam, evo, dolazim iz jedne... mala je obitelj jer se svodila na mamu, tatu, brata i sestru i mene. I onda, malo. Da, jer nije bilo tipa rođaka, ujaka, stričeva i tako dalje, baka, deda. I onda je to, ja vam reći, jedna mala obitelj koja se uspjela raspast pa je postala još manje. Zapravo sam rodila se u Zagrebu, živjela u Velikoj Gorici do prije par godina. I da, bilo je ono dinamično, kao ne znam da li želim da moja Arta bude ko ja, ali s obzirom da sam upoznala dobro svog zaručnika, pa bolje da bude ko ja nego ko. Dobro, a reci mi, nisam znala da imaš i brata i sestru. I polubrata, mog Jakova. Jakov je najmlađi od nas, on je polubrat, brat Lovro, on je mlađi od mene, i stariju sestru Antoniju, znači da Antonija, Paola, Lovro, Jakova, da. Pa zapravo mi je to baš zanimljivo kod tebe i znam da ste to već puno puta pitali, da si influencerica, jako puno radiš, imaš jako lijepi i veliki broj followera, ali čuvaš jako svoju obitelj. Ne znamo ti, znamo da imaš curicu koja se zove Artalija, da. Nismo je vidjeli, dobro, ja jesam, privatno si mi poslala fotkicu, nismo ti vidjeli ni zaručnika, možda jednom, dva put, nešto sitno. Nešto, da, možda zbog. I zapravo moram reći da ti, kako bi rekla, zavidim na način da imaš jako zanimljiv post, feed, i baviš se sa influencanjem, a skrivaš veliki, mislim, biti mama je jedan, uzima jako puno vremena, a ti to uopće ne koristiš na taj način, ne čuvaš to, ne prikazuješ to, kako to da si se odlučila ne prikazivati? Pa znaš što, to je sve nekak sve te brojke i sav taj influencing u tom trenutku kad sam ja kao postala influencer, to tad nije postojalo, jel? I onda kasnije sam dobila taj to zanimanje, naziv. Tad sam i stavljala tipa svoju sestru na Instagram, stavljala sam ja i tatu, recimo mamu stvarno nisam jer ona je profesor, jednostavno je taj tip osobe, jednostavno nema šanse da je smijem staviti. Znala sam ju nekad krivomice staviti, kad joj ne bi javila sestra da sam ju stavila, ali to je stvarno bilo jako, jako davno, kad sam imala puno manje brojke. A onda su u jednom trenutku moji roditelji...
sestra, brat, svi su nekako ono postali, ajmo reći, osjetljivi na to kada bih ih i objavila. Ali da, nisu bili sretni s time i ja sam to poštivala. Jedna sam upoznala svog zaručnika i on isto nije, on je bio baš protiv tog svega. Tako da njemu to jedno, on je htio imati tu svoju neku privatnost i on je dalje tog stava da on želi da imamo svoju neku privatnost i ja to isto poštujem jer meni je obitelj, kako sam rekla, ja sam svoje djetinjstvo potisnula, moja obitelj sama reći ono, razišli su mi se roditelji, to je meni jednostavno cilj u životu, kako smo se nas dvoje našli, jel? Nama oboma je bio cilj u životu imati skladnu obitelj, imati obitelj i naš ono kao obitelj, točka. I meni je to ono bilo, pa ne dam vam to, znači ne dam vam, to je moje. To je moje, on je moj, moje dijete je moje, pa zašto bi vam ja to davala? Jasno. I to mi je ono, to je meni svetinja u životu, znaš. Koliko god sam ja na sve strane luda i ono, može neko reći ono, kao izgledam bezbrižna mama, jel? Ali meni su vam oni ono, meni su oni najbitniji. Da meni neko uzme u usta mog zaručnika ili dijete, ili pse, ili mamu, ili tatu, ili, znaš, ono, njih ne uzima, nisu im interesantni, nego zaručnika i djede. Pa ja mislim da bi ja, ono, iskočila, znaš, ono. I zato ja uopće, ja sebe na taj način štitim, kužiš, da ne napravim neki eksces. Kužim, zaštitnica da. Obitelji. Da. Pa dobro, to je, mislim, da. Lijepo je, razumljivo je, ali jednostavno je malo kao čudno s obzirom na vrstu posla pa kojim je. Se baviš, ali sigurno ti mora biti, koliko ti je teško, kako bi rekla, smišljati sav taj silan sadržaj, a isključiti jedan veliki dio tebe. Pa zapravo je, to si dobro rekla, jer užasno je teško dat neki sadržaj, a da to nisu oni, jer je, kao što ti znaš, tu smo rodile u isto vrijeme skoro, 80% tvoga dana uzima tvoj suprug, tvoja obitelj, tvoje dijete. Je, užasno je teško balansirati, smišljati i davat sadržaj bez da njih, ono, involviraš u taj isti sadržaj. Ali ipak si dala sadržaj, recimo objavila si da si trudna. Da. I to je bilo jedan jako lijep post, baš neko da. Prštao ljubavlju i ushićenjem. Ja ga sam baš lijepo sjećam. Ne, super si izgledala i baš je bio lijepi post. Jeste planirali trudnoću? Je se dogodila? Kako ste reagirali? Nama se Artica nije dogodila, mi smo je planirali. Mislim, dogodila se, nama se naš odnos dogodio jako brzo, znači mi nismo sad niti 3 godine skupa. Mi smo doslovce se upoznali ponedjeljak, utorak smo živjeli skupa. Neko bi rekao da je to stvarno ludo i stvarno nepromišljeno. Sad kad gledam, ludo je i nepromišljeno je. Da li bi to opet napravila tako, bih? Da li smo živjeli neki taj honeymoon fazu, ono, na početku, ma bilo nam je brutalno. Dogodilo se sve tako jako brzo, ali takva sam ja, a takav je i on. I oboje smo se zapravo našli u toj situaciji koju smo oboje htjeli imati obitelj i našli smo to jedan u drugome. Mislim, dvoje oštećenih se našlo. Zar nismo svi oštećeni? Da, da. I mi smo dosta brzo krenuli raditi na djetetu i onda sam si govorila, Isuse, kak ja ostanem trudna, a on me nije zaručio, iako sam znala da će on mene zaručiti vrlo brzo. Kao, on me nije zaručio, ispašće na javnosti da me zaručio samo zbog trudnoće. On ne može. Mi smo se upoznali 5. mjeseca, 17.5. On je mene u 8. mjesecu zaručio. Ja u međuvremenu nisam zatrudnila, jel? I zapravo nisam mogla zatruditi, ja sam to toliko jako htjela. Jako, jako, jako. Znači, ono, svakakve egzibicije smo izvodili. Znači, ono, kao, u svijeću, diži me, drži mi noge pol sata dok mi ne utrnu noge, znači ono, ne znam, kasnije mjesečnica, 2 dana odmah radi test, znači ono, doma sam imala lager sa testovima. Ti si baš ja si sam, htjela ja sam baš sad i odmah. I nije se dešavalo, naravno, jer kom se tak može desiti. I onda smo odustali, jer sam ja dobila priliku otići na modni dizajn u Profokus. On je dobio neku poslovnu priliku koju na kraju nije prihvatio, jer smo ostali zbog mene, zbog moje stipendije neke, kao luđak, dobro. I preselili smo se i onako smo se rekli kao, daj, znači ono, kaj nam, imamo vremena, znači ono, idemo uživati, pa kad se desi, odlučili smo biti jedan s drugim
i kao ne razmišljam da ću i sa kim drugim imati dijete nego s tobom, pa kad se dogodi, dogodi, naravno da se odmah zakeljilo, znači odmah, iste sekunde kad smo mi odustali, ja sam ostala trudna u novom stanu. Krstili smo ga. Nama se Artica, nama Arta bila planirana, ali nam se dogodila. I ovaj, to je ono, ne znam, mislim, naš najveći uspjeh ikad. Mm-hmm. Nismo puno skupa, ali nam je ono, imamo ogroman uspjeh u tako kratkom periodu. A kako si bila u trudnoći? Jesi voljela biti trudna? Mrzela sam biti trudna. Prvo tromjesečje, ono, stvarno mi je bilo užasno loše. Užasno loše. Ja sam užasno bila umorna, užasno sam bila nervozna, užasno nisam imala volje za životom, užasno mi se rigalo, znači ono sve je bilo katastrofa i mrzila sam to je osjećaj, tu tromost, znači meni je to bilo ono koma, ja sam do 3-4 popodne ležala na kauču, mi se rigalo, nisam mogla jesti, bila sam gladna, ne, meni isto bilo, početak mi je bio katastrofa, kako je to blaženo stanje o kojem svi pričaju, izmišljati, ko je rekao da je to blaženo stanje, mislim svaka čast postoje žene koje su imale super trudnoće, odlično. Tako da ti ja ono u prvom tromjesečju uopće nisam ni previše jela, tako da meni to nije ni zamaralo. Ja sam nešto tu rasla, te neke kile, meni je doktor rekao do 10 kila, 8 do 10 normalno, 10 do 12 da se tolerira, 15, ali ono maks, i ja rekao dobro. I onda sam kao malo to proučavala, nije bitno jest puno, bitno jest kvalitetno, ovo, ono, s obzirom da nisam mogla niš jest, meni je bilo bolave briga. Znači ono kaj pojedem sam da pojedem nešto. Tako da ti ja kao u tom prvom periodu, meni je bilo super, ja nisam puno ni dobila, koliko se ja sjećam. I onda krenulo drugo tromjesečje. I onda sam ja valjda razvila tada plućnu emboliju. Jer sam ja, zašto sam mrzila biti trudna? Jer sam ja bila bolesna cijelu trudnoću. Ja nisam znala da sam bolesna. Meni je trudnoća bila izuzetno teška. Znači ja nisam mogla, ljudi, niš. Ja se više sjećam. Uglavnom, ja sam bila završila, da ja sam bila par... Tako, ja sam bila hospitalizirana. Zašto? Jer sam ja mislila da imam koronu. Tad je počela opet korona nešto divljat. Ja sam mislila da imam koronu. I otišla sam gore na zaraznu i oni meni kao, ne, nemate korona, pravi test, ali ajmo mi vama izvaditi krv, ja sam trudna, logično. Izvade oni meni krv i kažu, znate što, povišeni su vam D-dimeri, ajde odite vi u Vinogradsku, tamo spadam, kao neko se oni pregledaju, mi sumnjamo u plućnu emboliju. Ja sam zdravstvenjak, 7 godina sam bila u zdravstvu, plućna embolija je ono, mislim, ljudi od plućne embolije umru za par minuta. Tromb se otkine, postane embolus, odu u pluća, gotov si. Jel? Mislim. Je to tako trudno i ovako kažu? Kao, ono. Da. I nakon opet 150.000 pretraga, vađenja krvi, bodenja i svašta nešto, napravili su mi ultrazvuk srca gdje je moje srce bilo ogromno. Znači moje srce se toliko napinjalo da ono meni izbaci dovoljno krvi da ta krv, ta krvna zrnca se napune kisikom i odu u moju naš kao stanicu da mi nahrane tijelo jer ja umirem. I oni mene ostave. I onda sam bila našla tamo na intenzivnoj interni, hospitalizirana, ne znam više koliko, 2 tjedna, nemam pojma šta, i oni mene osposobe za život, jel? Dobijem kleksan, pikam se, sve super, počne djelovati lijekovi. Ja prodišem u 8. mjesecu svoje trudnoće. Znači, to je to, završava mi trudnoća. Tu je svim ženama ono kaos, a ja prodišem, ja sam leptirica, meni je top. I meni je bio jedini cilj da rodim vaginalno. Znači to je bilo kao, ja moram roditi prirodnim putem, ne zanima me kako, osposobite mi, popravite mi to srce da ja to mogu odraditi. I uspjela sam, imala sam prekrasan porod, stvarno, znači nakon te patnje, te trudnoće, imala sam toliko lijep porod i baš sam bila najsretnija na svijetu kad sam mi rodila, ja govorim, Isu sebe mogu rađati svaki drugi dan, kao, samo nemoj da budem trudna, kužiš. Da, moram priznati da nisam znala da je to baš išlo tako teško. Da, to je bilo dosta zapravo gledano traumatično, najviše njemu, jer luda glava, ova tu je to doživljavala kao dajte mi da se piknem. Da, bome si i ti tvrdoglava maca. Da, nećeš preglede, nećeš ostati, ne kao... Kaj oni meni imaju pričati? Pa valjda ja znam, pa meni je dijete visoko, razumiješ, pa kaj ti imaš meni govoriti o plućnoj boli? Ja dajem plućnoj boli, ja bih već umrla, razumijete? I najbolje sam bila u jednom trenutku, ja njemu govorim, slušaj, ne moraš ti ništa brinuti, ja ako umrem, dijete se razvilo, kao ja ako sad tu, znaš, da ti spasi dijete, pazi, ja njemu govorim, pazi luđakinje, znači ono kao djecu ne treba, majka, njemu ne treba, žena, ma on može i s djetetom i s psima i s ovom mojom ludom materom i sa svojom ludom materom, neka on to hendla, ja idem časan ti spasi dijete, u mom nekog našem glavi. Kao ja govorim, to je to, djete ti se razvila se pluća, da i sad izvade iz mene van, okej ti je. Srećom, pa trudnice ne shvaćaju previše ozbiljno. Pa očigledno, da. Mislim, ja sebe nisam shvaćala. I sama si rekla da ti je porod bio odličan. Ja se sjećam tvojih objava, jer mi smo, ne znam koliko, ma 10 dana razlike. Kad si ti rodila? 1.8.
Ja sam 22.7. Da. Znači, sjećam se kad si to kad si pustila van objave, storije si napravila kako ti je porod teko i bila si oduševljena. Kako ti, ja sjećam da sam sjedila tako s tim trbušinom, više nisam mogla, ono, da, kraj možda, sedmog mjeseca, da. Vruće, umireš od vrućine. I, da. Da, teško sam disala, ali fakat samo na kraju. I gledam, i gledam tebe, te tvoje objave, i mislim si, i tako će i moj proći, tako će i moj super će proći. Tako sam ja sebi htjela da mi prođe. Aha. Sve super. Mislim, prošlo je, bilo je, meni je porod, nažalost, bio dosta traumatično iskustvo, ali sam se ja isto kao i ti, veselila sam se porodu, veselila sam se upoznat na kraju krajeva svoje dijete, mislila sam da ću rodit, što i jesam uspjela rodit vaginalno, ali sam ja bila uvjerena da ću rodit i bez epiduralne, da ću doći u zadnji čas, znaš to, ono, izbaciti, jer ja ipak sam ono aktivni, da. Aktivno se bavim sportom, ja sam trčala do 7. mjeseca trudnoće, na dan poroda radila jogu. Ja sam, znaš, bila ljubomorna na tvoju aktivnost, ja kleđem na kauču. Međutim, su mi se stvari malo zakomplicirale, ali tako da mi je, nažalost, porod ostao kao dosta traumatično iskustvo i stvarno ga ne bi ponavljala. Ali mi je bilo predivno to što si ti pustila van nešto o čemu zapravo jako malo žena govori. Ono što uvijek kao htio ne htio čuješ, i ako ništa drugo kad si dijete, znaš ono, pa kad mame pričaju, to je uvijek nešto što kao treba preživjeti, stisneš zube i stisneš to van i preživiš to. Jako malo se govori o tome na pozitivan način, nego uvijek to je, ah, bol, preživiš je, ili Bogu hvala imaš epiduralnu, ili kao sve su žene do sad, pa budeš i ti. Pa ćeš i ti, to mi ne znači niš. To sam se ja govorila, kao ako su sve žene jaču, ako mačka može roditi njih 10, mačića 12, onda mogu i ja jedno. Meni to niš nije utješilo na taj način. Ali mi je jako bilo lijepo kad si ti to pustila van, i stvarno si dala nadu, ono, ženama da to može biti i lijepo iskustvo, jer može biti lijepo iskustvo. Ima jako puno lijepih pozitivnih priča s poroda, samo nekom se dogodi jedno, nekom se dogodi drugo. Šta misliš, šta je bilo krucijalno da je tebi bilo super? Je li to bilo mindset? Je li to bilo... Mislim, da mi je trudnoća bila toliko odvratna, pa da sve trebalo biti dalje dobro. Ne, znaš kaj, ja sam od starta, od kad sam ostala trudna, to je od kad sam prije isto razmišljala o trudnoći, ja sam sebe uvjerila da ću ja ovako roditi. I da ću ja to... I mislim da je to... Ok, ja sam imala traume koje sam išla popravljati jer sam se ja bojala. Pazi, ja se do tada stvarno nisam bojala. Ja sam bila uvjerena da to tako ide kod mene, da će to tako jednostavno ići. I ja sam jednostavno sebe uvjerila, a ja imam tu moć. Mislim, svi imamo tu moć. Kad nešto stvarno želimo i kad se stvarno u nešto uvjerimo, to tako bude. To drugačije ne može biti. Razumiješ? Ne može biti. Ja sam znala i da nakon te trudnoće da će imati brutalan porod. Ja sam to znala. Jedino što je meni taj porod otežavalo je što sam se ja pikala sa kleksanom. I meni je bilo, znači ja sam bila isto uvjerena, ja neću epiduralno, ja ću biti doma do zadnje sekunde, jer pazi, imala sam dulu. Znači, dule su tu da te uvjere da ti možeš biti doma do zadnje sekunde i da izbjegneš taj cijeli glupost od predrađaone. Ja to obožavam kod njih. Ali moje dragi je, znači ono, ideš u bolnicu, bila si bolesna, čim osjetiš trud, govori mi, ideš u bolnicu. Naravno da mu nisam rekla kad sam imala trudove, naravno da sam mu šutila jedno dan i pol da imam trudove, jer kao nećeš ti mene potjerati u predrađaonu, pa ne želim to, znači ne želim da me spoje na CTG i da ja tam stojim ko ameba, znači ne želim to. I ja sam se pikala sa kleksanom, da, i zbog njega ne bi smjela dobiti epiduralnu. A ja sam ipak htjela negdje sa strane imat, znači ono, potencijalno, ako će zatrebati, zašto ne bih, jel? Meni vam se to tako sve lijepo odigralo. U ponedjeljak na večer, naravno da prošli smo termin, 17.7. je bio termin, naravno da se ništa nije dešavalo, naravno da on radio PCR svaki drugi dan, jer ono, bogati smo, zašto ne, ideš samo unutra i boli me briga koliko će to koštat. I naravno da rezultat zadnjeg PCR-a se nije dogodio i nije ga dobio, morao ga je ponoviti jer nešto nije štimalo, naravno, a naravno su meni počeli trudovi kad se to sve da ga dešavalo, ali meni su trudovi počeli tako što smo ih mi potakli, jel? Probala sam sve moguće varijante hodanja u stepenice, ni stepenice, ovo, ono, ja govorim njemu, znači ono, sad samo možeš ti još tu intervenirati, to je to, ja ne idem na drip, to jest na indukciju. I pazi, ja imam dogovoreno, imaš 48, pa sad je sam ja pod stresom, ja imam 48 sati da ja rodim prirodno, jer ako ne rodim, ja moram ići na indukciju, jer oni meni moraju dati kleksan.
Ljudi, ja sam rodila 22.7. u 7 sati ujutro, kad je meni bila dogovorena indukcija. Ja rađam, dolazi cijela svota, jel, i govori doktor koji me treba educirati, pa Sikirić, nisi valjda rodila, evo deram se, kao nisi valjda rodila. Ja rekao, jesam, jesam, pa ne idem vam ja na indukciju, nema šanse. Ali to je sve tako krenulo, nažalno, 2 dana trudovi, tu se ništa ne dešava, ja se ne otvaram, to je ono bilo kao meni što na živci, ja sam možda mi ću roditi. Ali moj state of mind, kad sam se našminkala i sjela sredila, govorim njemu, idem u Petrovu, ja ću sad roditi. Kao ja ću, to je to. Naravno da dolazim u Petrovu, naravno govore, odi doma. Odite doma, niste niš otvoreni, ovo su vam tak lagani trudovi kao niš. Ja sam 3 puta dolazila i 3 puta sam, pazi, 3. put sam bila živčana, govorim, znači što, znači toliko ste neodgovorni, toliko ste bezobrazni, ja tu stojim već 3. put čekam vas, pazi, da se, ja trebam roditi, ja vas čekam da svi dođete tu po mene, ja 3. put s torbama došla. Oni meni, vam treba nosila, vas treba odvez gore. I ja govorim, dajte, molim vas, ono, pa mogu sama, kao. Dođem gore, naravno, prije me doktorica 3. Draga, ajte vi kući. Ja kažem, ja sam došla roditi. Nosim torbe, ali ja nisam imala jednu torbu, sam imala 2 ogromne torbe, kao imala sam cijeli facial, sve sam ja tu sebi prepremila i robice, par kombinacija za malu, jel? Ajte vi kući. Ja kažem, kako ću ja znati da su pravi trudovi? Kako da ja to znam, ako ovo nisu? U mene boli. Kažem, niste se vi uopće otvorili. Ojte kući, značite vi kad su pravi. Ja kažem, pa kak, ne želim zakasniti. Pa ne želim zakasniti da ne dobijem epiduralnu. Jer pazi, ja u tom trenutku već razmišljam, ja hoću epiduralnu. Meni ovo boli me, ali kao, ne želim ja to trpiti više. Meni je to dosta. Na meni, draga, nećete vi moći meni ni pričat, ni se žalit, ni stajat, nećete vi niš moći. Je da pričate o sebi, kao ja kao skupljam torbe, izlazim van ispred bolnice, govorim njemu. On me čeka, naravno, puši hice. Ja kao, opet su me vratili, ja kao navodno nemam trudove i kao on mene ovak pogleda, dođe dobro kao, i krene pravi trud i ono, bam, torba i ja onako za onu gredu i krenem se frkati, frčem se i ovako do poda dole, znači ono, ja se cijela ja kažem, ovo nije pravi trud, nije ništa, znači ono, i tu kreće sad malo agonije, sad je tu već malo kao, znači tu već stvarno boli i niš doma, ležim. On, pazi, on je meni mjerio trud, ja to uopće nisam znala, ja sam samo umirala, tako, boli me, nije menga, puno je gore, znaš ono, i osjećaš da se zdjelica se odvaja, ali interesantno, i u mojoj glavi je to i dalje interesantno, ja sad razmišljam kako se to sad to sve širi, kako ona odlazi, i kao, ja actually imam prave trudove, jer sad, znaš, ono, grči mi se maternica, bla, bla, bla. Gospodin meni su na svaki moj trud, on je točno znao, stavlja mi ruku iza na lumbalni dio, stiše, pušta pritisak, on ti mjeri meni sve. I tu ležem u krevetu i čekam, on čeka na mobitelu, ja sam u trudovima, kaj može, mislim, ja više ne znam tu sad hodati, pa, znači sad samo mogu ležat. I ako moram, ne znam šta sam išla, na WC, kao piškit, ili sam morala ići povraćat, nešto od tog dvoje bilo, kao bilo mi baš muka. I kao ja ustajem, a najbolja sam bila kako se zvao onaj, sluzni čep mi je bio ispod dan prije, ja sam tad kao već, ili par sati prije, nešto je bilo, više ne znam, ja kao govorim, znači ja ću vam brojiti, meni je pukao vodenjak, oni meni govore, to ti je sluzni čep, ne, meni je nešto, ja mislim da se ja upiškila, ali to je zapravo vodenjak, ko zna kaj je to bilo, nakon sluznog čepa, kaj, možda sam se stvarno upiškila, uopće nemam pojma. I on mene, kao idem na WC, on mene vodi, jer stvarno već sad boli. I ja ovak, kak sam se ustala, tak je pukao vodenjak i sam iz mene sve ono voda i to nije bilo ono kao p, nego naš stvarno kao boca vode se izlila. I ja govorim, to je to napokon moguće roditi, kao napokon je to, znaš. I odlazim, ono, frčem se do te Petrove i sad, actually, dolazim sa stvarno trudovima, znači ne svađam se, ne pričam, ne prigovaram, sjedim tam s frkana, dolosi me, znači, ono, one, kolica, voze me, pazi, nemam ja sad tu, ja ne mogu ništa ni izgovoriti, stvarno je bilo pravo, ti nećeš moći ništa žaliti, vozit će te i nećeš moći stajati. Tako je bilo, oni mene dovode gore. Dolazi mladi, zgodni, plavi, visoki dalmatinac, doktor. Mikuš, legendo, pozdrav. Doktor Mikuš dolazi i ja si mislim, Isuse Kriste, nećeš valjda ti pregledat. Di su neki stari doktori? Jebem ti život. Meni, ajde da vas pregledam. Ja sam tako, Isuse, dragi, godište je mog dragog, dobro? Zgodan mladi dalmatinac.
ja si mislim, nećeš me valjati porađati. Naravno da me on porodio i naravno da je legenda i obožavam što me on porodio, znači bilo mi je super. Ja sam bila sama u cijeloj, znači nije bilo nijedna druga rodilja, samo sam bila ja. Cijeli odjel samo za mene. Moj drag je bio sa mnom. PCR je uspio doći na vrijeme ujutro, naravno kad sam rodila, ali pustili su ga, imao je starije PCR-ove, nije bilo 48, nego tipa, ne znam, 50 sati, ali pustili su ga. I ono, znaš kaj, tako dobro iskustvo, još pazi, nisu mi htjeli dati epiduralnu. Ja se krenem svađati, kažem, znači, da ćete mi tu epiduralnu, znači, ja ću si je staviti, ono, ne mogu to podnijeti. Baš zato što nisam primala tipa kleksan, čak već ono više, ili tipa nije 48, nek 72 sata, nešto tako je bilo. Jedno, stvarno sam baš školski imala. I on govori, stavite epiduralnu, neće se mučiti tu, znaš. I ovaj, i stvarno je, baš sam bila sretna kad je došao taj izgon, još će on legenda pita, mogu li ja ići malo dremnuti, kažem, dolite, leć, spavajte, ono, dok ne krene mi porod, kaj će tu stajati, ono, nema smisla, babice su tu, znaš. I ovaj, krenuo je taj izgon i to sve, i to je meni bilo, kaj, ja sam dva put sisla, male bila vani, kaže, meni on nije to tako bilo, baš, ali dobro, nema veze, meni je to stvarno bilo i ovako. I oni meni govore, ma niste valjda prvorodilja, ja kažem, jesam. Iz prvorotka. Ja kažem, jesam, kao. Ne, kaže, da, oni su rekli da sam ja to toliko dobro odradila. E sad, ja sam imala dvije upute koje sam se držala. Prva je bila moja mama. Moga to bez cenzure. Naravno da možeš. Mi smo bez filtra i bez cenzure. Ko da kakaš najveće govno? Znači, kakaj. Bolite briga, ako se ukakaš, kakaj ga. Kakaj to dijete van. Ništa, nikakvo stiskanje. Žene najčešće stišću gore. Mm-hmm. Ja sam stvarno kakala. Ja govorim, ako se ja ukakam, nemojte mi reći. A samo da znaš, svi se ukakaju. Nisam. Meni su rekli da nisam. Svi se ukakaju. Ne, ja nisam. Htjela mi to ili Plana, ne? Plana, ja se stvarno nisam kakala. Ok, sve žene osim Paole Sikirić se kakaju na forum. Da, ja nisam. Meni je rekao da nisam. Ja sam prvo što sam pitala kad sam rodila, sam se ja ukakala. Oni ti to odmah maknu i čiste. Dobro, prestani. Ne ukakaju se. Ja se nisam ukakala. Ovaj... To mi je bila prva vodilja, druga mi je bila što su mi sve žene koje nisu popucale rekle, slušaj babicu i ništa drugo. Ne svoje tijelo, babicu. I tako je bilo. Ja govorim njima, ja moram roditi. Ja se počnem derati. Ja govorim, ja moram roditi. Ja moram stiskat. Ljudi, ja moram stiskat. Ja se derala, ja se svađam. Znači, ja govorim, ja vi ste ono, kao, niste normalni, ja moram stiskat. I tu ti ja psujem. Tu ja... I oni meni govore, nemojte stiskat. I meni što je u glavi, slušaj babicu. I ja to držim, ne znam kako sam ja to držala, mislim kako možeš držati, ne znam, ne stišćem. I on meni govori, doktor, idemo jedan probni trud, to jest izgon, jedno probno stiskanje. I njemu govorim, doktore Mikuš, ja kad sad nju stisnem, ona ide van, pa nema tu probnog, to iz mene izlazi, naravno da je bilo probno. Ali ja sam toliko bila valjda fokusirana stvarno na to kad oni meni kažu da stišćem, da ja stvarno stišćem i da od prvog stisnem sve i sve snage. Znaš, no, nema kod mene probnog, kod mene prvi probni bio kao prvi pravi, znaš. I ona je stvarno baš ono, ja nisam popucala, on je meni stavio jedan šav, kaže iznutra nešto malo, jedan šav, kaže izvana ću ti staviti radi estetike, ovo je moj naravno, da, može. Ja sam rodila, tako mi je bilo dobro. Ej, tako sam bila sretna da je to toliko dobro prošlo, jer sam ja kakala i slušala babice. I ništa drugo. Znači ništa. To kad tvoje tijelo hoće, neće. Tvoja glava je tu i to slušaš. I stvarno, ja svima, svim frendicama kažem, ma okej, okay, drugo su neke komplikacije što se dogode to, jel, tu ne možeš utjecati. Ali slušaj babicu i kakaj. Točka. Ok, dobro, baš mi je drago da si imala super porod i super si ti to, dobro, nisi tako detaljno ovaj, na svojim storijima, ali si jako lijepo to sve na storijima objasnila i rekla kako je to sve bilo. A kako je bilo iskustvo tih prvih dana majčinstva koji su zapravo vrlo teški, izazovni, neobični, novi? Pa, emocionalni rollercoaster. Znači on, kao to tek sad mogu godinu i nešto skužiti da je tak bilo. Ti to ne kužiš. Ti ne kužiš ništa to od toga. Ni tu trudnoću ne kužiš. Ne kužiš ti ni porod. Ne kužiš ti ni majčinstvo. Ti to tek skužiš kasnije. I to je meni super. Kako naše tijelo funkcionira. Ti ne kužiš ništa. I tebi je sve super easy. Koliko god je teško, tebi je sve super easy. Ja da sad mi kažem, neko odi sad ponovo, kao razmislila bi. Ali
to ono, ja s tim frendicama i koje nemaju, znači, ono, kao, joj, užas, ti sad to si tu sve ispričala. Mislim, to je tak. Porod je odvratno prljav. I uopće nije lijep. Lijepo iskustvo, kao ako imaš dobro iskustvo, je super iskustvo i na kraju dana kad to tvoje dijete dođe tebi na prstama, možeš ti još 20 puta. Zaboraviš momentalno sve što je bilo. Ali ti zaboraviš, znači ono, ja imam te svoje neke natuknice koje ja imam tu svoju neku priču, razumiješ? Meni kaže on, to nije bilo baš tako 10 minuta, mislim, izgovor stvarno je 10 minuta, nije bilo u dva tiska. Ja kažem, je bilo, meni u mojoj glavi je bilo dva tiska, razumiješ, toliko mi je bilo jednostavno. Ti jednostavno sve proživiš tako lako. Pa pazi, ja sam imala plućnu emboliju. Ja sam nju proživjela kao da sam imala nenormalnu trudnoću. Sad kad razmišljam, bila mi je teška. Ali taj isto ti prvi dani, ono, teški su, čovječe, umoran si. Ja sam osoba koja mora spavati, pa sad ste rekla suprugu, 9 sati, moram zaspati prije 11 i spavati minimalno 9 sati da bi bila normalna osoba. Ja sam imala sreće što je moj dijete isto tako, pa je nakon 2 mjeseca spavala od 10 do 10, jel? Ali, naporno je. Mislim, ja sad razmišljam zašto sam ja peglala u ponoći nešto osim, umjesto da sam išla spavat. Ali ti si jednostavno, ti nisi normalna osoba u tim trenucima. Mislim, svaka čast našim muškarcima pored nas. Ja stvarno, ono, kao žene iznose, da, ali oni iznose tvoje i svoje, razumiješ? I oni su u strahu, pazi, oni ne mogu tebi pomoći nikako. On je tolika podrška bio, on je, mislim, i dalje je, ali on je tolika, ono, kogod sam slušala neke sa strane priče, i to je meni užasno ide na živce, što svi pričaju sve nešto loše, kao svi nje, pa sigurno postoje neke druge, pa nije samo moj jedini bio tu uz mene. Pa svakako se nada, moj je bio uz mene, ono, prvo vrijeme ja bez njega ne bi mogla ništa, apsolutno ništa, pa ja sam samo dojela po cijele dane. Da. I ono, dok bi je on držao pinu i tupkao da se ona podrigne, ja bi brzo trknula na WC, popit vode i to sve, i ajmo opet dojenje. Znam. Tako da, mislim, opće, i samo to dojenje, znam da si ti si nažalost imala problema s gubitkom mlijeka, da. Ali mislim da niti jedna žena ili je neka superwoman, ono, iz stripa ne bi mogla dojiti ako nema podršku. Ma nema šanse. Recimo, meni je Dula bila odlična za to. To je jedan segment koji nisam znala od prije sama. Recimo, odlično me pripremila na to dojenje. Jako sam bila ponosna i na sebe, na nju. Moja mala odmah imala super hvat i tak dalje. Ali dobro, ja sam igrom slučaja izgubila mlijeko, kao rekla sam, nisam znala jesam u tom trenutku sretna ili tužna. Ja jednostavno sam bila toliko umorna da nisam mogla jesti, ja nisam imala apetita jer sam bila iscrpljena, ja sam samo htjela spavat, tako da se meni mlijeko nije moglo ničeg radit, plus ja sam samo jela slatkiše jer to me valjda jedino držalo, znači ja sam imala svoju policu u frižideru krcat u slatkišima i svako malo je slatkiš i to me jedino držalo. Kak bi onda imala mlijeka, od čega? Od Kinder Buena, pa da, budeš. Ja. Tako da ja sam izgubila mlijeko, ali u tom trenutku sam vrlo vjerojatno bila sretna. Sad kad gledam, sretna sam bila. Jer mene to dojenje užasno iscrpljivalo. Ja nisam mogla biti njoj dobar roditelj. Jer meni je san kao osobi nešto, odnosno kao organizmu mom, ja jednostavno bez sna nisam, neki ljudi funkcioniraju. On njemu recimo treba, ne znam, 5 sati sna, on je super. Ma ja s 5 sati sna, ma kakav noćni izlazak, meni je to gore da ne spavam nego da sam, znaš, ono, da ne ide se obločem. Ja jednostavno ne funkcioniram. Ja sam postala ono zombi. Baš zombi i ja sam shvatila, ja jednostavno moram spavat, ne dan. Nekad ona spava, znaš, on spava kad dijete spava. To mi je najgluplji mogući savjet, ne znam kako ti gledaš na to, s tim da tvoje dijete i spava, ne, odnosno da, spavalo je fakat ono od ranih nogu, ali to ono spava kad dijete spava, kako je to zmislio, sigurno nije. Ma mislim, mama, sigurno si spavala kad je dijete spavalo. Znaš što ću ti reći, evo, Pina sad ima godinu i 8 mjeseci, 2 puta. Ma da ne, me zez. Majke mi moje, 2 puta. Ma da, ja sam spavala. Ja ne, nisam, ja ti inače nisam, teško mi, ne mogu zaspati ovako, ne mogu. Uf, ja ovaj mogu. Power napati, to ti meni ne funkcionira, ne mogu se opustiti i ja zapravo jedino kad me, onda se, mi se dogodi da se, znaš, da se razbolim, onda legnem i spavam 2 dana u komadu. Ne, ja ali sam. Ali ovako, ono, ne. Ne. Ja ti doslovce, evo sad mi daj tu krevet i ugasi mi svjetlo, bitno mi je samo da mi je mrak i da nemam puno buke. Mrak mi mora biti, odmah ću ti zaspati. Ja s onim svojim povezom za oči hodala sam po stanu, kako ona zaspe, tako ja spavam.
tako je to izgledalo. Ali dalje to meni nije bilo dovoljno. Da, razumiješ, da sam morala imati isprekidano. Ja sam se znala u sred noći buditi ono kad bi ona zaplakala za cicu. Pazi, ja se moram, ne mogu više ni ignorirati, pa volke su mi cice, pa ne se pomaknuti, boli me, kvrge, znači, ja sam krenula i išla prema mastitisu, se to dešavalo i svašta nešto. Znači, od ovolkih cica došli smo do tog nema mlijeka. Ja sam preiscrpljena. Mislim, i tebi i za stvaranje mlijeka ti moraš imati određenu dozu odmora u životu. Naravno. Jel? Ja nisam to imala. I hrane, prvenstveno hrana, je. Hrana, spavanje. Je, je. Tako da ono, mislim, da, bez njega ne bi uspjela ni ta dva mjeseca dojeti. Nema šanse. Znači ono, i on je meni bio, ne znam, ali meni taj postpartum bio toliko lijep, mislim bio užasno zahtjevan, a da li on, vjerojatno mi je bio toliko lijep zbog njega. I mislim da je tu podrška partnera, mislim da oni imaju ogromnu odgovornost, koliko god žene, ja to recimo mrzim, ja to stvarno mrzim i užasno me to ide na živce, što žene generalno stav prema muškarcima imaju u trudnoći takav, pa nek ide na porod, nek vidi tamo, bolje ćete, poštivat ćete više. Nek vidi, a kad ja već moram, pa nek on vidi. Pa nije on kriv kad ne mre rodit. Za početak. Druga stvar. Kad bi mi ikad trpile hormone jednog muškarca? Kad? U kojem svemiru bi mi tu stajale, ma boljela bi me briga, jesi trudan, nisi trudan, ne, nećeš mi to raditi, razumiješ, ja to neću trpiti. Oni šute, mislim, možda postoje neki koji ne, oni šute, trpe i šute i trpe, imaju razumijevanje za sve. Oni imaju razumijevanje za sve. Kad bi mi to napravile, oprosti, ja prva ne bi. A vjerojatno ne bi ni 70% žena koja će ne bi ni ja, da, i mislim da većina nas, mislim, ja znam, recimo, kad sad gledam unatrag, kad sam bila trudna, da su me pucali brutalno hormoni. Ma užas, pa mi to ne kužimo. I da sam tvrdila da ne, mene ne, ja sam super trudnica, mene ne. Postpartum, meni je moj muž nekad išao toliko na živce. Ma ja sam njih dvoje tijela oboje ubiti. Ja nisam htjela oboje. Ja jesam, pa kaj je vam? Ali sad kad gledam unatrag i uopće mi je fenomenalan to kako na mozak funkcionira, da ti nisi svjestan uopće, znači to, ti to hendlaš i to prolazi pored tebe. Meni je ono u jednom trenutku toliko išlo na živce, onda kad sam kasnije razmišljala šta je to, to je ko da, evo ne znam kako bi to objasnila, ko da kao ne može ti pomoć, pomaže ti maksimalno, jer ne može odraditi, ne može dati cicu umjesto tebe. Bez obzira da on spava ili ne spava, ti se ne budeš naspavala ako on odspava pol sata, ne budeš se ti naspavala jer ti moraš odraditi neka. Ko da se dogode i neka zamjeranja, znaš ono, pa ti njemu zamjeraš, potpuno neracionalno. Pa ja znam, pa ona zaplače. Pa kaj bi se on trebao buditi? Pa ja moram dati cicu. Ja se okrenem i kažem, a kaj ti se nećeš probuditi? Jesi ti normalan? Znači ono, laktom ga, ili kao namjerno se počnem nešto pričat kao njoj. Da sam i po krevet, ja sam radila ovako po krevetku. Da. Bi se bacala kao. Da, kao guram, pa kao ne uzdišem. A pritom je, recimo, moj muž je fakat bio onak, podrška, dizo se, znači čovjek nije spavao. On je odustao, moj je odustao, valjda tam negdje pred kraj. Bio je sa mnom u sobi. Ne, moj meni, isto. Recimo, ja kad sam čula da neki tate odu u svoju sobu, da. Jer rade, ljudi rade, mislim, ljudi rade i moraju biti sposobni. Pa ja, ali pazi, ja to mogu razumjeti. Moj muž neće ići u svoju sobu. Pazi, ja to mogu čak razumjeti. Ja sam jedno vrijeme dojila tako da bi se ustajala, odlazila u dnevni boravak i dojit. Mislim, kaj ću ja tebe budit tu? Pazi, ja sam čak bila... Pristojna si bila. Pristojna. Jer pazi, ja sam znala ako on se meni naspava, neće mi moći pomoći preko dana. Tako da, drage žene, nemojmo ih toliko omalovažavat, jer ja mislim da smo mi malo pre... sebične po tom pitanju. Mi uzimamo sebi sve zasluge. Ja gledam iz svog iskustva, naravno, ne govorim da je svim ženama tako, da imaju podršku, ali mislim da oni izuzetno velik doprinos naprave, imaju, jer oni su tu da oni hendlaju nas, jer mi sebe nismo svjesne. Druga stvar, onaj moment u kojem, kao govor, nek ide na porod, da nek vidi kak porod izgleda, mislim, ja nisam htjela da on ide na porod. Meni je bilo, kaj ćeš ti to gledat? Pa, znači, kaj? Ja sam bila vjerna da sa mnom ide dula. Dobro?
I onda? Mislim kao kaj, sa mnom ide Dula. I onda je moj doktor je pogledao, dalmatinac naravno, jeste vi normalni? Vi ćete čovjeku uskratit, naravno, ako se on s tim slaže, ako želiš, vi ćete čovjeku uskratit prvu sekundu gdje vi postajete obitelj. Pazi, on isto postaje roditelj koliko i ti postaješ roditelj. To kaj ti rodiš ne znači da on nije jednako roditelj, jel? Ja ovako shvatim, ja njega pogledam, kažem, jel ti želiš opći? Pazi, ja njega nisam ni pitala, sam njega kao štitila, nećeš ti samo na porod to gledat, razumiješ? Kao, ne želim da se traumatiziraš. Ja njega pogledam, kažem, ali ti želiš opći sa na porod? Kao, on meni dođe, pa mislim, ja sam shvatila da je tebi lakše da ide Dula s tobom, ja ne želim, znaš, ono, on želi da sam ja dobro, njemu je najbitnije da sam ja dobro. Ja kažem, čekaj, ti cijelo vrijeme želiš sa na porod. Pa kao, ja želim biti te sekunde kad Arta dođe, znaš, ja želim to isto doživjeti. Ja shvatim, koja sam ja glupa, sebična glupača, ono, kaj? Kaj će meni Dula pomoć disat u tom trenutku, kaj će ona tu napraviti, kaj će ona izvući iz mene dijete. On je išao samo na porod i bio najbolja podrška ikad i najljepši trenutak našeg života je bio kad smo mi zajedno ko obitelj dočekali to malo čudo naše. Pazi, pa on postaje otac, jednako koliko ja majka. Sam kao nju vidio prije jer meni su stavili na prsa, pa sam kao da mi slike ne vidim joj čovječ. Mogu ja vidjeti svoje dijete kao? Hoće li mi neko slikat? Ali mislim da njih treba, baš ih treba onako posjest i kao, aj sad ti stvarno iskreno reci, želiš li ti ići ili ne želiš, jer oni se valjda nas boje isto u tim trenucima, kako će on mi reagirat. Kuš, on je meni tvrdio da on je kao bio okej s tim da ona ide na porod, jer sam ja bila uvjerena da on ne bi trebao ići na porod. Kužiš? Da, mislim, postoje muškarci koji ne žele ići, ja to poštujem, pa mislim, ono, pa ne podnose svi krvi i tako, naš, ono, ne podnose jednostavno svi jednako, razumiješ? On je moj podnio vrhunski, ja sam stvarno preponosna na njega. Kao ovim putem mu to kažem, nikad mu to nisam rekla. Ali mislim da moramo biti malo ono realnije po tom pitanju. Ja sam inače veliki zagovornik i branitelj žena, ali sam isto tako realna i mislim da treba nekad njima isto ono dati ono kao aplauz i reći bravo čovječe. Kao, faka ste dobri, ono, mislim, koliko god išli nam na živce, koliko god sam ga htjela ono išutirat milijardu puta, kao, kaj bi ja bez njega? Da. Kužiš. A daj mi reci, jeste išli na nekakve tečajeve? Jeste se spremali baby handling, teče za porod, ništa? Ma daj, Lana, pa kaj je tebi? Ok, ja sam na sve išla. Pa viš da meni ne treba ni bolnica sa pulsom embolijom. Kakvi tečajevi, ljudi moji? Sve znaš. Kaj, evo. Znači, upoznala sam ga u ponedjeljak, živjela sam s njim utorak, za valjda mjesec dana smo radili na bebi, ono, kao, nekako mene pripreme. Ja ono što osjećam, tako radim. I nijednom trenutku nisam imala pripremu, ali dobro, kod mene taj baby handling, ja sam na trećoj godini faksa imala baby handling, pa koliko ostalo, pa sam nešto tako, znaš, radila. Ali ne. Ništa. Ja sam na sve žive tečajeve išla. I za pa dojenje. Ti mi izgledaš treberec. I za dojenje, i za porod, opušteni, samosvjestan porod. Kakav je, molim te, reci. Baby handling. I mogu ti reći da su svi ti tečajevi. Ne, reci mi samo jednu stvar. Reci. Kakav je to opušteni, samosvjestan porod? Koliko si to platila? Ja ga nisam nažalost imala takvog. Dobro. Ali nije bio opušten, ali bio jako samosvjestan i vjeruj mi, kad me pitaš koliko sam to platila, te tečajeve koje sam platila su najbolje iskorišteni novci koje sam mogla napraviti. Ali to sam ja rekla i za Dulu. E pa, jer pazi, ona je meni govorila ono što već znam. Ali meni je u tom trenutku to trebalo. Da li bi sad opet uzela Dulu? Vjerojatno ne bi. Jer ne bi. Imam neko iskustvo, znaš, jednostavno shvaćam malo drugačije to sve. Ali, ono, kao, mogu razumjeti, ja se našavila s tom, koliko si to platila i kakvo to samosvjesno. Nekom to treba. Mislim, ne bi to postalo, to nekom ne treba, ne funkcionira, razumiješ? Ali eto, ja sam išla sa dvije vodilje, kaka i slušaj babicu, a ti si vjerojatno disala i ne znam. Ja sam disala, ja sam meditirala. Da.
Ali mi je i sam taj, samo to učenje o stvarima, znaš, znaš, ti možda neke stvari shvaćaš, ajmo reći, zdravo za gotovo jer si medicinski radnik, jako puno stvari znaš. Ja nisam znala ništa. Ja sam naučila kako dojit, ok, u teoriji, ali sam gledala i videa. Znači, ja sam, ja sam znala teorijski sam znala sve o svemu. Nisam imala nekakva iščuđavanja, znaš, fakat sam u teoriji bila maksimalno pripremljena i onda sam ja otišla kao na porod, sad okay. kreći, znaš, ono, da, meni, da, sad, ja sam taj tip, ja moram sve znat unapred, možda jesam štreberica, nemam pojma, ali moram sve znat da se onda mogu posložiti stvari u svojoj glavi i onda se opustiti. Takva sam i u poslu i privatno, koliko god sam kao, mislim, ja sebe ne smatram nekom uštogljenom, ni ovo kao, ali jednostavno moram, znaš, ono, kao ovo, kao, znaš, kao štreberica, pa sve mora biti po Dobro, pesu, da, okay. ali jednostavno mi je, i bilo mi jako zanimljivo to učiti. I ja ti se, recimo, uvijek čudim, ko što tebi sad čudno da sam ja to toliko toga, da. Nekom ko kao kaže, kao ide, znači, događa ti se nešto fakat novo, nemaš pojma šta ti se događa i neki kao, znaš, kao, ma ne, pa neću ni knjigu pročitati. To sam ti ja. E, kužiš, meni je to kao kak? Meni Dula govori ono ko obroci se trebaju, kakvi postoje obroci koje bi ja trebala jest kad rodim. Ono. Da. Mislim, možda zato nisam imala mlijeka. E, kao? Kužiš, kao jela si samo slatkiše. Da, ali ovaj I onda je... si mi tipkala kao šta ti radiš da imaš kao za laktaciju. Onak? Stvarno, ja stavno ne sjećaš. Da, onda sam ti ja govorila kao šta, imaš ovo. Da, ne znam, nemam pojma, ali ja ne volim. Ja sam ono, što ne znam, ne može me bolit. To je isto istina, da? Da, ali možda sam nekad malo previše takva, dosta sam lako ja to sve. A mislim, kao takva sam, tak funkcioniram, razumiješ? Ja svoju sestru, recimo, ne mogu zamisliti bez 150 tečeva kao ti, recimo. Nema šanse. Ne, nek mi se javi da je preporučim. Da, pa sljedeće. E, a daj mi reci, šta se događa... s jaslicama. Jeste... Joj, daj se, nemet. Krenule ste u jaslice, pa ste odustali od jaslice. Pa ne, prvo si rekla da nećeš, pa si tražila privatno. Pa šta se događalo? Kako sam ja do sada sve, kaj će meni pomoć? Tako sam ja rekla svom dragom da jesi ti normalan, kaj bi naše dijete išlo u jaslice s godinu dana. Pa mogu ja da sve sama. Jer je meni s njom bilo užasno easy, jer ona je sa 2 mjeseca spavala. Ja bi radila, no ja sam, ako se neko sjeća s tog perioda, ja sam samo rokala Instagram reelse, jer sam ja zatvorila su sobu, oblačila se, malo sam skinula kile, samo sebi sam bila super. Ona bi spavala, bi se našminkala, bi sve, ja sam prodisala. Ljudi, pa kaj će meni jaslice u jesen? Aha, može se misliti, dijete odraste, dijete sazrije, s godinu dana ti se okrene sve. Znači, ona više ne spava 150 sati, ona više nije amebica, ona jednostavno traži neku pažnju, ona traži ovo, traži ono, traži ovo, traži ono, traži ovo, traži ono. Di sam ja? Halo, molim vas, ja bi jaslice. Di ih mogu dobiti? Oprostite, natječaj je prošao odavno. Onda u onom, u tamo negdje u 4. ili 5. mjesecu kad ste vi govorili da vam ne treba. Jel? I onda sam ja kopala, naravno, moram iskopat. I krca to je bilo. Ja uspijem, ne znam, ja stvarno ne znam na koje čudo sam ja uspjela naći vrtić i pazi 5 minuta od stana. I vrtić novi, novcati i super, i sve jasličke dobi su tamo, i sve jasličke grupe, i sve mi se sviđa. Sve mi se sviđa, osim toga što je moje dijete odlučilo ne da biti bolesno, nego mi ćemo plaćati redovito privatni vrtić koji košta, a ona će biti doma bolesna i otići možda 2 puta mjesečno. Pazi, ona se adaptirala vrhunski. Oni govore, znači, stvarno izuzetak, ona se adaptirala odma. Ona je ono super, sve super, odlično, ej, ljudi, odlično. Ali ona je bolesna. Ona je bolesna, ja više nisam hormonalna, ali se ja budim jednu nedjelju i govorim ovom svome, otkaži vrtić. Otkaži stan, to jest mi više nećemo biti u ovom stanu, ovo je preskupo. I mi odlučimo opet selimo. Dobro. Mi opet selimo. Jer... Iz onog stana gdje ste se uselili u kojem nemaš kuhinju pa nabavljate kuhinju. Da, mi smo išli sa Jaruna u Novi Zagreb, iz Novog Zagreba jednog stana smo se popeli 2 kata iznad u kad sam ja rodila, pa smo živjeli 1-2 mjeseca bez kuhinje s malim djetetom, tad je on imala neki 5 mjeseci, 6 maks. To tebe zapravo podsvjesno veseli. Mene to drila, da. Mene to loži, neki projekt. Tebi treba to, da, projekti, da, drama, da, znaš, da, trčanje, tako da se možeš bolje ne sjećati i potiskivati.
stvari. Tebe to loži, ti da, si taj tip. Kaj buš ti tečajeve učila, šta te čeka? Ne, pa ti voliš ovo. Ma šta, pa kaj ću zaboraviti? Ovak jednak će nekad negdje se potisnut. E, dobro, čekaj, znači sad Malena ne ide u jaslice? Ne, ali sad intenzivno tražimo. Opet, jaslice. Da. Dobro, znači prilagodba s njezine strane išla je ok. Jesu, super. A svoje, tebi bilo ti ok? Ma dobro. Znam, da, bolesti su... Kaj ti je, ja sam bila, kad ju mogu dovesti? Znači, ona dođete za dva sata, kaj? Za pol sata, molim. Prilagodba. Kako je mrtva prilagodba? Kaj, ne može na odba ostati tu tjedan da. Dana? Meni Pina ide u jaslice, ja sam isto dala s godinu nešto sitno. Da. I isto je prilagodba prošla super. Sjećam se, prolazili smo u periodu. Gdje smo nekako sve da, to zajedno. Da, sve to nekako, da, isti period. Ali isto bolesti. Kužiš, nema tu, mislim, s kim god sam razgovarala. Ma moraju oni to proći. Moraju proći i nema. Jednostavno, evo, ja mogu kucnuti ono od drvo što se kaže da nije nikad bilo niš ozbiljno. Da. Ali su bili i osipi i povraćanja i proljevi da. I... temperature konstantne i konstantno su inhalatori i aspiratori znam, upaljeni. Znam, da stavljate ono to na stvor, ja sam mislim, Isuse Hriste, ona to actually radi. Kao, ja sam to kao pokušala. Da, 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 moja Pina ti je, mi smo ti nju naučili da ti ona to... Sama. Mislim, sama, naravno da, ali da, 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 kao, spoj si kuš, ne, pravili smo igru od toga, da, jer ako će to sad kao biti non stop, da, mora onda bit, nekako mora, mora to, da, je, zavoljeti i onda ono, kao vidiš, slažemo to ko puzle, pa palimo brm brm usisavač, pa ajde ti ga upali, pa onda naš malo medi, malo zeki, malo mami, da, malo da, tati, da, ja ti to nema. Pa ajde sad to Pina, kužiš to da, i da. Znači to gori non stop, to radi više nego vaš, vešina za veš. Vešina za veš, za meš. Imaš baka servis pomoć, nekakvu pomoć? Joj, sveki, moja legenda. Moja svekrva je bila došla prije nekih mjesec dana na par dana, pa je ostala skoro mjesec. Saznala sam da danas dolazi u 8, bila sam sretna jako. On nam je, sad, to je bilo prvi put zapravo da je ona došla, tak, i to mi je užasno puno značilo. Moja mama evo danas je uletila, ona je par puta uletila, ona isto ima svoj posao, svoje ono obaveze, jednostavno, znaš, nije ona sad u penziji doma da leži, pa eto. Da, mislim, teško je, kako si užasno sam, ti radiš, sam. Suprug radi, odnosno da, zaručnik, da. A djede ti se razboli, ne može uvrtiti, ne. Šta onda? Mislim, mislim, doma si. Doma si. Ja, hvala Bogu, imam takav posao da mogu. I onda razmišljam kao, Isuse, ne mogu raditi. Da, ali ti možeš biti doma s djetetom i nekako ću odraditi to. Znaš, a neko drugi će ili biti na neplaćenom, ili će dobiti otkaz, ili će, znaš, ono, potrošiti godišnji na bolovanje, ili, znaš, ono, to jest ne može više ni bolovanje uzimati. I onda razmišljam, užasno je teško, ali ja sebe ne tješim kao drugima je teže, nego užasno je teško, ali stvarno da može biti gore u smislu da radim negdje ono od 8 do 4, ne znam ni koje radno vrijeme, jer uvijek radim za sebe, uvijek radim ono, konstantno, ali radim za sebe i mogu stati kad hoću, jel? Ja bi pukla. Pa ja vjerojatno ne bi imala posao više. Jer bi bila neplaćena. A kako onda živjeti? Ko će onda plaćati vrtić? Mislim, kužiš, kao ono, to su takve neke ono stvari. Ono, teško je. I tako da kad je meni došla sveki na par dana i ostala mjesec, a ja kao is. Mogu raditi. Kao ne mogu izlaziti, nego mogu raditi. Jer mene, ja volim raditi. Jako volim raditi. Mene to ono, mene to drajva, jel? Ja volim rad. Sigurno se i nagomila toga kako dijete je stalno bolesno, onda stalno kasniš, kaskaš, sve stres. Kasniš, da. Meni je ta otkazivanja i ta, zapravo, i ta nemoć. Da ne mreš, ono... To, sam to kaj... Mi je najgore. Sam ono kaj želiš nešto najosnovnije, a... Mm-hmm. Ne, ali kad je zdravo, ne mreš uglavnom. Da prostiš, ne mreš. Da, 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 ne mreš i jako je teško to objasniti nekome ko nema to iskustvo. Ili ima pomoć. Ili ima pomoć, da. Mi recimo isto nemamo pomoć, da. Jer nam roditelji ne žive u istom gradu i onda dođu rijetko, onda kad dođu onda stvarno kao ono... Maksimalno ih iscijediš. Da, jer da bi radio. Da, zapravo. Da bi radio. Ili si kao ja genijalac pa se razboliš kad dođu pa onda ležiš i spavaš. Dok, zato što si pod stresom i kad oni dođu se vjerojatno pustiš i tijelo ti pusti sam taj stres i otrujete. Ono. Da, i... ali je baš zna biti onako, jel se osjećaš nekad da ti je too much? Da prostiš da pun k, jel? Da, ali ono da ti je too much, da imaš feeling da će ti glava eksplodirati. Da. Ja nekad doslovce znam imati onu sliku konog Emilija koji, znaš kojem glava eksplodira, jer mi bude mi
Pogotovo recimo najgore mi je kad je bolesna i uvijek se govorim budi zahvalna što su uvijek naravno virozice, a nije neko ozbiljno bolest u pitanju, ali mi zna biti fakat too much. Em si nemoćan, stalno on ne spava dijete, ne spavaš ti jer stalno mjeriš temperaturu, ispuhuješ taj nos, ispiraš, posao se gomila, ti ne stižeš, nervoza, a trebaš ih kupiti za skuhat i ovo i ono, a sam no, si užas. Ma znaš ti, mislim... I onak, nekad mi stvarno dođe da sjednem i da plačem. A kaj nekad? Svaki drugi dan. Kako se opuštaš? Kako puniš baterije? Mislim, znam da ono, radiš i voliš to što radiš, pa puno stvari ne doživljavaš kao posao, ali ipak se moraš nekad odmarat, nekad se moraš opustiti, ležat na plaži, nemam pojma, nešto. A ne znam. Ja sad baš radnička kad sam to pitala. Ja ne znam, ja više to valjda ne znam. Mislim, ja nikad to nisam znala. Ja sam zapravo, kako bi ja sebe opisala, ja sam vječiti hedonist koji voli uživat u životu na stresan način. Mislim, ne znam kako bi to objasnila. Ja u svakoj ja nijedan stres, nijednu obavezu ne percipiram kao stvarno stres i stvarnu obavezu, nego ja u njima uživam. Ne znam funkcionirati u miru. Tipa, ja ti ne znam... Nemojte me džađat. Ja ti ne znam sa svojim djetetom biti u miru. Kao sad ćemo nas dvije, ne znam. Ma ja njoj zadajem i sebi zadajem. Ajmo ti i ja sad to, to i to. Ajmo ti i ja sad tu, tu i tu. Ajmo napravi... Ne, ja ne znam. Ja stvarno ne znam. Ja sam došla na more prošle godine. Spakirala sam se, rekla sam idem dole na 2 mjeseca. Ti kad odradiš posao, boš ima godišnji, dođi, znaš, tu smo. Ja sam bila točno 3 dana na plaži. 3 dana na plaži. Nakon toga. Ej, Burki, moja Petra, kaj je fotka. Ej, Buraz, jesi došla na more? Ajde, evo mene i Artice, ajmo mi pofotkati to, to, to i to. Ja sam dogovorila među vremenu to, to, to i to. E, onda ćemo ići to, to, to. I kao o mala ide, zašto moja mala može bilo gdje ostati, jer ona ide non stop sa mnom na sve te stvari. I sad kao, ja bih voljela znat uživat, ja mislim da ja znam uživat, da uživam, ali možda ne uživam na način na koji bi ljudi koji actually odmaraju uživaju, bi htjeli uživat. Ne znam sad reći, koliko ste me skužili. Ja se slažem s tobom, ali imati jedan grafit koji meni je super. Rad, rad, rad i rad, ako želiš umrijet mlad. Super. Jej, dosta znači. Gle, svako zna za njega što je najbolje, ali da, ja stvarno vjerujem u balansu svemu, pa tako i u radu. Mislim da kad čovjek jako puno radi, onda se isto tako jako teško može opustiti i to treba moguće znat. Treba moguće znat opustiti se. A mi danas živimo ono, u vremenu koje sve tako brzo i uzmete. Da, pa mislim da jednostavno to tako, jednostavno takav je period, ne znam, takav je jednostavno život trenutno. Da. A daj mi reci, da li je tvoj život trenutno sada kakav je? Da li si ga takvim i zamišljala prije nego što si postala mama? Ne. Šta je drugačije? Ne. Ma nisam svoj život uopće zamišljala kao, znaš, ja sam samo htjela imati dijete. Htjela sam se ostvariti kao mama i to sam ono, kad znam za sebe, to sam htjela. I nisam zamišljala to ovako, ali nisam zamišljala nikako drugačije, ako mi možeš razumjeti. Tipa, voljela bih možda da znam se opustiti i znam biti, recimo, svjesnija sa svojim djetetom. To mi je nešto zbog čeg najviše žalim. Što bih voljela raditi drugačije. Ali nešto u meni unutra, možda moja suština, jednostavno to sam valjda ja, meni ne dopušta da ja budem takva. Znači ono, mislim da je to isto i bombardiranje na društvenim mrežama sadržaja mama, koje su samo mame na Instagramu, znači ne govorim na hrvatskoj razini. Znači naše mame na Instagramu na hrvatskoj razini, nijedna nije samo mama, sve one rade i sve one, naš, sa strane imaju neke biznise, pa ajde, imaju kao content, im je mama content, ali tipa gledamo ove neke na svjetskoj razini koje se tipa bave samo Montessori pristupom prema odgoju djece i samo su mame. I mislim da taj neki pristup te jedne mame koja to meni snimi i pusti pa ja to pogledam, stvara mi grižnju savjesti. Mhm. Kako ja ti objasnim, voljela bih i ja biti ta mama.
Jasno, znaš, jasno, nema apsolutno šta pričaš, i ta grižnja savjesti, mislim da je jako puno mama ima. I ja od kad sam mama, nikad nisam češće čula te dvije riječi, grižnja savjest. I uvijek mi je bilo kao, zakaj mi toliko o toj grižnje savjest? Jer kao, ako nisi s djetetom, zašto nisi s djetetom? Ako radiš, joj, radim pa nisam s djetetom. Ako jesam s djetetom, a nisam posvećena što ti kažeš, onda imam grižnju savjesti. Ali jesmo, pročitala sam neki super članak koji kaže, jasno je da danas mame nisu samo mame. Iako to samo mame, mislim da je na neku foru najteže od svega. Nego sve i radimo, i ovo, i domaćica si, i kuća, i stan, i muž, i posao, i psi, i sto stvari. Pročitala sam super stvar za imat što manje grižnje savjesti. Kad odrediš vrijeme u danu kad si s djetetom, onda ostavi mobitel sa strane. Ja isto, kad sam to pročitala, sam onako, ostavi mobitel sa strane. Nek je to 5 minuta, ali ako ti je takav dan, ali da to dijete vidi da si ti 5 minuta samo sredotočeno na to dijete, i stvarno, evo, fakat to pali, onak, ok, tipa, nemam pojma, sutra snimam i moram napraviti veliku pripremu, i ja se stvarno trudim, recimo, kad je ona u vrtiću, da odradim sve svoje poslove dok je ona u vrtiću, kad je skupim, park, znaš, ono, kuhanje, kupanje, zezanje, igranje na podu, ja se obožavam igrati s njom, i to mi je super, ali postoje dani kad ne možeš. I onda se kažem, ok, u 8 sati da spavat, ajde, daj joj 45 minuta, daj sebe, i onda nemam grižnju savjesti. I onda sam okej, dala sam je toliko, ali dala sam je maksimum sebe. I onda nema tu, znaš, ono, nekom je maksimum ovakav, nekom je ovakav, jedan dan ti je ovakav, drugi dan je puno veći. Daj maksimum s ljubavlju, i to je to. Dijete će to znati, dijete će to upiti, i ti ćeš biti miran na kraju kraja. Da se razumijemo. Znaš, ono, kao, ne želim obilježiti svoje dijete ni na koji način. A uvijek ćeš ga obilježiti. Kad god okreneš, od momenta kad smo ga rodili, smo napravili neku grešku. Mislim, od momenta, ono, karmički nosi tvoje neke, znaš, ono, mislim, gluposti. Ali to što si rekla, kao, ja kad sam s njom, ne postoji mi ništa. S njom sam. E, 5 minuta. Znači, najgluplja igra na svijetu. Mm-hmm. Znači, kako hendlaš, recimo, kad tvoj posao je puno na mobitelu? Da, ne, ja ti to pred njom... Gle, mrzim što me vidi da sam na mobitelu, mrzim to. Užasno me to stresira. Jel hoće mobitel? Da. Znam isto. I onda joj govorim, bljak posao, to je mamin posao, bljak to. Ali naravno da sam na mobitelu pred njom, i naravno da mi se to ne sviđa, ali jednostavno je nemoguće u današnje doba, vrijeme, pogotovo mog posla, ne bit na mobitelu. Jasno, znam. Znaš, ja onda istim, ja pokušavam to nekako, ono, ajmo reći, dozirat sebe pred njom, ili tipa kad sam ja na mobitelu, onda njen tata mora biti s njom. Znaš, a kad je on na mobitelu, onda ja sam s njom. U smislu, ne želim da bude momenata gdje smo oboje na uređaju, ona je sa strane. Što misliš, koliko si ti, spominjala si da su ti roditelji rastavljeni, to koliko si misliš da si ti u odgoju pokupila od svojih roditelja? Imaš našeno varijante, ovo neću nikad, da. I onda se čuješ pa si okreneš sam sebi očima. Znaš, ono, kao, ajme Snješka, kao isto sam ti, što nije nužno loše, moja mama je veliki radnik i velika, ono, žrtva je bila. Ja, recimo, sam rekla, nikad neću biti kao ona. Sve smo rekli da nikad neće biti kao svoje mame, uvijek budemo kao svoje mama, što je logično, jer su one odgajale. Moja mama, recimo, ona je stavila samo nas. Znači, mi smo bili na prvom mjestu i sve ostalo je bilo nebitno, i sve ikad u svome životu je podredila nama, što ja mislim da nije ispravno, i što ja mislim da ona ne može biti nikad sretna u potpunosti. Jer u jednom trenutku mi svi odemo, imamo svoje živote, i šta ona sad? Ali da li imamo, ono, kao, ne, nikad neću, pa jesam, pa samo sebe čujem i vidim, naravno da, ja mislim, ko nema, ono. Da, ja isto imam, i to mi je onak, kao, zapravo samo jednu stvar koja mi je, kao, najgora stvar mi je, što je, moja mama je znala biti jako živčana. I pa da. Pogotovo, pazi, mi smo dvije sestre, dvije škorpije, moj tata je plovio
većinu mog djetinstva i ona je sama hendlala nas dvije, ono, divljakuše, 4 godine razlika, znači fakat smo bile kod 2 dečkića, a ne kod 2 cure. I znala je biti užasno živčana. I onda bi znala prosiktati kroz zube, onako prestani ovo. I onda, kad uhvatim sebe, kad uhvatim tu, znaš, točno tu emociju, onako, to je ta energija. Vrati me momentalno, ono, u djetinjstvo i onak, ne to, isto. Nećemo to. I onda imam grižnju savjesti, pa daj, pa zašto se ovo? Onda imam grižnju savjesti jer imam grižnju savjesti. Da. I onak, to mi je kao, moram, recimo, tu stvar baš želim riješiti. A gle, mislim, koja mama sama s djecom nije nervozna? I koja ne prosikće ili moja se izdere? Pa moja je ono, ja sam užasno glasna osoba jer je ona non stop bila glasna, razumiješ? I moje dijete je glasno. Znači, ono, kod mene nema normalno, kod mene je sve dernjava neka, ali nije to dernjava sad neka nervoza, kod mene je dernjava, mi se deremo svi. E, takva ti je i ona. Ali ona je uz to imala i tu neku nervozu. E, koji sam rekla, nećeš. I naravno da imaš. Naravno da imaš. I za kraj, kako bi nekom ko nema dijete opisala majčinstvo? Show program. A ne znam. Kako bi ih opisala nekom ko nema djece? Pa ne mogu to opisati. Jel da? Ne. Ali ponovila bih još 1000 puta, razumiješ? Ne bi ni jednom trenutku svog života. Naravno da kažeš, Isus Hriste, kaj meni ovo trebalo, ono, kaj meni. Znaš, ono, kad si u kaosu, jednostavno takvi dani dođu. Ali tu ljubav, tu ispunjenost. Ej, znači ona je doslovce, prvo je on popunio jednu prazninu, prvo je zapravo moj šan popunio jednu prazninu, pa je došao on sa drugim psom, ali sve one praznine koje nisi ni osjećao da ih imaš valjda u sebi, znaš, ono, ko ementaler sir si, kao sad oni su to popunili i imaš, onda trč pa rupa, znaš, kao ne znaš da ih imaš. E, ona je došla, sve to zgletala, lijepo popunila, na. I to je najljepši, meni se plače kad o tom pričam, znači to je nešto najljepše na svijetu. Kada si najsretnija? Kad sam najsretnija? Ti ovako iz vedra neba samo. Kad sam naspavana. Šalim se. Kad me Artica, evo, jutros, najljepše na svijetu, onako dođe, zagrli me samo od sebe, kaže, mama, poljubi me, okrenem se, tata, poljubi ga i legne između nas, tad sam najsretnija, najispunjenija. Najsretnija sam, ono, kad smo mi troje i samo mi troje i naši psi, naravno, nas petero zapravo. Hvala ti. Hvala te, Vilana. Hvala ti puno što si došla u podcast. Nadam se da si uživala, da ti bilo, bilo opušteno, da si malo odmorila. Radno bilo, odmorila. Jako mi je bilo lijepo, mogla bi ovak s tom do prek sutra, možda je bolje da smo završili. Hvala ti puno. Hvala tebi. Hvala vam što ste gledali i slušali još jednu epizodu podcasta Mame kod Lane. Slušajte nas, pratite nas, subscribeajte se na YouTube kanal, komentirajte na društvenim mrežama i pratite na audio platformama.